i društvo. Dobrodošli na nastavak video sređivanja Bravu. Danas smo rešili, to jest rešio sam da zamenim retrovizore. Evo, ovako sad izgledaju, znači s ovim, da kažemo, crnim, a stavit ćemo retrovizore da budu u boji. Ovaj vozač ću zameniti, da vidite kako izgleda, a suvozačev ćemo zajedno da radimo. Vidimo se u nastavku. I društvo, levi retrovizor je namontiran, kao što možete vidjeti. Znači više nije crni, ovo je vozačev levi, ovo je crni. Možete vidjeti razliku, ovo ćemo sanirati, ovo bijelo, vjerojatno sprejem, zaštitit ćemo retrovizor i to ćemo da sredimo čisto malo da ga dozovemo, ali mnogo bolje nego ovi crni, drastično bolje. Sada ćemo suvozač i retrovizor da zamenimo zajedno. The next day. Evo ovako društvo, tu sam sa gospodinom Street Racer Boy na Instagramu, možete ga zapratiti. Došli smo ovaj da malo gledamo neke delove za Fiata, uglavnom Fiatov je asortiman sve, ali smo naišli na nešto jako simpatično, što sam video i što sam poželeo da i ja tako uradim. Znate verovatno šta je ovo, to je kačket koji ide bukvalno na gepek vrata. Ovde je odrađeno tipa ovako. Po meni mnogo bolje. Još iz daljine, kad sam video, ostao sam zabezeknut, pošto kako to uživo izgleda, to nije normalno. E sada se razmišljam da čak šta više ja onaj svoj kačket što ste videli u jednom od videa, koji je trenutno na farbanju, da odradim na istu foru kao što i ovaj. Čini mi se će izgledati mnogo lepše, masivnije, bolje, pošto je kudi kamo širi od ovog standardnog. Tako da nešto razmišljam to da odradim. I našao sam još jednu stvar, a to su, znači, farovi koji su, znači, malo je reći, perfektni. Perfektni isto od Marea Sočivo, ali ovaj krug kao Angel Eyes što se nalazi. Video sam uživo kako to izgleda i oduševljen sam. Sad sam video ove farove, imaju dva u savršenom stanju, pošto koliko vidim nisu ni zamagljena ni tišta, znači staklo je perfektno, tako da će verovatno moje ići na prodaju, a ove ću da kupim da bih stavio kod sebe. Uglavnom bit ćete upućeni u sve. To je to, samo sam toliko hteo da vas updateujem, pa se vidimo u nekom drugom klipu. The next day. I da mali update, doneti su delovi na airbag za volan koji sam kupio i oni farovi o kojima sam pričao sa, vidi se, znači sa ovim Angel Eyesom. Evo ga jedan, evo ga drugi. Tako da, to je to. Sad imamo na sklapanje. Sad šta će biti u ovom videu, šta neće, to ćemo vidjeti. Uglavnom bit će dosta, ali eto da znate šta se priprema za tamo sljedeću nedjelju. Pa da nas pratite i da pogledate kako će to sve na kraju da izgleda. Evo ovako društvo, dobrodošli u nastavak klipa o sređivanju Brava. Ovako, rupa odrađena, ostavljena za moj auspuh. Ukoliko bude trebalo još dorade vršiti, pošto je rađeno, da kažemo, po uzetim merama, ali je rekao koliko bude trebalo slučajno dorađivati kad se branika montira, da ćemo to srediti. To je to što se tiče zadnjeg branika. I ovo sam, verovatno će ići opet kod lakirera da se odradi, barem, da kažemo, ovaj deo donji. Ovo, da se odradi, da se ofarba. To je to što se tiče branika. Delovi su stigli s farbanja. Evo, kao što možete vidjeti, kačket. Sajtne.
i hauba. Znate kakva je hauba bila, kakva je bila, a kakva je sada. Kompletno sve odrađeno. Tako da to je to što se tiče toga. Sada montiranje i sve to, nešto će biti u ovom klipu što će sada izađe, a nešto ćemo ostaviti za sljedeću nedjelju, pošto nećemo sve namontirati ovih par dana koliko treba do izlaska klipa. Tako da, društvo, to je to u suštini. Pratite nas i dalje, i da biste na kraju vidjeli ceo rezultat ovoga što radimo. To je to što se tiče ovog dela, pa se vidimo u nekom sljedećem delu. The next day. I ovako, društvo, nalazimo se u kolima. Vjerovatno ste vidjeli, to će biti vjerovatno u ovom videu, da sam stavio retrovizore u boji auta. Međutim, bio sam postavio levi i kad sam postavio desni, to je suvozačar, teo sam da snimim sve to, da kažemo da to ovekovičim. I međutim, došlo do toga da sam prilikom snimanja isti taj retrovizor ispustio, to jest ispao mi i pukao je. Dobro. Ispo. Ipak mu se desilo da je pukao. Eto, džabe. Nemoški čovjek nema četiri ruke. Jednostavno se ovakve stvari dešavaju. Sada sam ovih par dana našao drugi, tako da ćemo da ponovimo postupak zamene retrovizora i da pazimo da nam i drugi ne ispadne. Tako da, ukoliko niste nikad radili, želili biste ili ne znate, a htjeli biste da znate, prate postupak, ništa nije prekomplikovano. Imaju dve maskice koje skidaju, skrivena šrafa, jel, tri šrafa na kojima se drži retrovizor i oni se odvrnu, retrovizor se skine s polja, stavi se drugi, zavrnu se, to je to. Uglavnom, gledajte i ukoliko neko mi pomogne, dobro će biti, što je normalno. Pa da pređemo na posao. Znači, ovako, imamo ovu masku. Nju ćemo morati malo sa šarafcigerom da podbodemo. Samo malo. Malo je nezgodno snimati i raditi. Opet nisam stavio kameru na glavu, zaboravio, nemam običaj. Znači, ovako je malo, kako ova lepo dihtuje. Znači, moram da vidim kuda da podiđem, da je bukvalno izdignem, pošto dole ima žabica koja to drži. Ona sa manuelnog mi se mnogo lakše skidala, a ova ne znam šta je, što neće tako, što neće tako lako. Znači, skinuli smo masku, kao što možete vidjeti, imamo dva šrafa, imamo jedan ovdje, drugi je ovdje i treći je iz ove gumene zaštite. Ona ima jedan, da kažemo, ne znam ja što je ovo, da li osigurač, nije osigurač, pa možda je osigurač. Ovdje, znači ćošku, koji se skine i ona zajedno spada sa njim. Tako. I imamo jedan šraf, sad imamo drugi je ovdje u rupi i treći je ovdje. Sad ćemo to da odvrnemo, samo da vidim koji je to u pitanju. Samo malo, pa da li je ovaj, ajde sad ćemo da vidimo. Nije ovaj mali, onda je ovaj.
Verovatno. Znači, otvrnemo prvi. Prvi šraf, drugi šraf. Da vidimo kako je on pozicioniran. Konektor pogrešno. Evo ga, ovdje drugi nije u toj rupi, moja greška. Nego mi da kažem od ispod konektora. Ovdje. Evo ga. Što sam mislio da je u rupi, a baš sam nedavno iskidao, to jest menjao. Drugi i treći je ovdje. Moram da ga pridržimo. Da ne padne. Da ne padne, da. Već je krenuo. A, ne mogu da šraf uhvatim. Čekajte. Ovako ćemo. E, tako će. I, kao što možete vidjeti, bukvalno sve retrovizor samo izvuče. To je to. Sad ćemo staviti drugi. Koji je, da kažemo, malo izgreban, prljav, ali nije pukao, ili ti pukao. E, prvo ćemo konektor da provučemo, sad da vidim kud ide. Evo ga ovdje. Tako. Da izvučemo. I... drugi retrovizor je namontiran. Sad ćemo polako da vraćamo šrafove. Ovo je gore dosta nepristupačan. A ovi nastavci nam je magnet. Pa je onda malo komplikovanije, ali potrudit ćemo se. Ništa, ajmo prvo ovaj dole. Malo lakše da mi pridrži retrovizor, da mi ne bi i on pao. Da se vidi i šta. A, potrudit ću se. Sad ćemo ovaj i onaj ćemo gore ostaviti posljednje. Znači, nema šta. Tako. I treći i posljednji. Sad ćemo i njega da... Ja sam se ga ubo. Yes! I to je... To je to. Sam malo još pritegnemo. Tako. Ovaj. Tako.
konektor je. Nema tu što. Električni televizori, konektor je isti. To je to za sada. Konektor ćemo ostaviti ovdje, pošto instalaciju nisam provukao još uvijek. To će trebati. Trebati ići kod vjerovatno električara. Tako da je ostavljamo ovdje. To je to. Tako. Doduše, ova ima malo više, zato što je više žice, zato što je sa mnogo, da kažemo, jačeg modela, to je s boljom opremom, pa verovatno zbog toga ima više žica, ali ne veze. Ne igra ni ulogu, pošto meni je igra ulogu samo da su, da kažemo, električni. Samo malo. Aha. Ovako. To je to. To je to. Ta gumena zaštita. I idemo. Ovo. Znači, ona isto ima žljeb. Ona je vraćena. Eto. To je to, ljudi moji, što se tiče mijenjanja retrovizora. Ništa komplikovano, ali eto. Čisto da možete da znate gdje se šrafovi nalaze. Uglavnom, to je to što se tiče ovog dela. Vidimo se.